Druge noći festivala Lake Fest obožavatelji su imali priliku da slušaju grupu Kerber, a Goran Šepa Gale je istakao da je ovaj njihov nastup bio drugačiji od drugih. Mi smo drugačiji svakako. Mislim da imamo neki kvalitet više. Kažem, Lake Fest je fantastičan, nas malo sa željom da osviramo sve što smo pripremili, onda malo počinjemo da povlačimo se i tako dalje. Ja sam volao publiku da iskoristim na neki način, to je ono, iskoristiš publiku. Publika koja vola da peva, treba da učestvuje, to je ono, kontraktivna priča i ona je uvek u Kerberu imala smisla i skoro smo na pozornici imali, verovali ne, u Soko Banji, to je malo bilo klik. To je ono, u smislu, Kerber ne radi uvek sve što planira, nego malo ja promenim planove, oni imaju svoje planove, ja nemam planove. Tako sam besan, tako se to dozvoljava meni. I u jednom trenutku, stvarno ne jednom trenutku, nego zadnjih pet pesama, na Bini sam imao preko 250 fanova. Znači, jurnuli su kompletno obezbeđenje, jurnuli, rekao, branite me od koga, od fanova. Moram svi dolesti gore. I onda smo pregazili fanovi sve. Jako lepo je bilo, jer ja sam u tom trenutku shvatio da publika je imala prvi put prilike da čuje ono što mi čujemo. Jer vi čujete ono što je vama razas napravio. Šta mi, to je malo slabiji zvuk. Mi se u njemu ponašamo komotno jer smo naviknuti, ali je drugačiji nego što vi čujete. Vama je ispeglano sve, mislim da je mnogo bolje nego što imamo to na Bini. Ali kilometraža i velika želja da budemo ono što jesmo, učini to da taj kontakt sa publikom na Bini i telefoni i grljanja i ljubljenja i pevanja i sve to bilo odjedno. Sve to imalo strašno velikog smisla. Imaćete to negde na YouTube-u, vidite, ima snimaka puštenih. Vrlo interesantno. Kažem, obezbeđenje je vrlo jako bilo, stvarno su se sklonili. Sklonite se, nema razloga. Gotovo sam sve skinirao. Stvarno, svi divni, jer mi sa našom muzikom ne primamo neki poseban problem. To je kontakt full, jedan na jedan. Kako ističe, voli da putuje, a to mu je rock'n'roll omogućio. Također se trudi da on uživa na Bini, jer po njegovim riječima, ako uživa on, uživaće i publika. Rock'n'roll je avantura. Znači, upoznati tebe i sve vas ovde, makar ovako očijukanja, sutra možda se upoznamo po imenima, ne znam, to je meni bogatstvo. Ja sam se opredelio za to i to je moj izbor. Svako ima svoj izbor. Mislim da su putovanja prava stvar, rock and roll mi obezbeđuje da putujem, glas mi obezbeđuje da se družim i tako dalje. Ja sam srećan čovjek u ovom trenutku, ovako javno pred vama da vam kažem. Mi pokušamo da mi uživamo. Ako mi uživamo, publika sigurno uživa. Jer publika koja je došla da nas sluša, ona je već predodređena da čuje te hitove, tako da će nam i oprostiti nekad kad nešto nismo dobro uradili. Ali ako smo mi gore uživali, ja znam da smo mi dobro uradili, onda nema šta ti oprašta, onda je to duplo dobro. Onda je to fantastična priča. Onda smo svi zajedno bili gde treba da budemo. Također je otkrio koje je to možda po njegovom mišljenju najbolje vrijeme za rock'n'roll i koje je značenje pjesme Svetlana. Pa ne znam. Ne znam. Svako vreme je dobro vreme, svako vreme je loše vreme. Za rock'n'roll je svako vreme dobro, jer rock'n'roll je nešto što je neotuđivo i nesavladivo i neuništivo. Znači, kad je nastalo, nastalo je iz pozitivne energije i ja to samo tako doživljam i konzumiram rock'n'roll na taj način. Znači, meni rock'n'roll ne može biti nikad deo prevare, deo nekih izmišljanja i nekih kalkulacija. Rock'n'roll je znoj, mokra moja majca, ovaj govor koji nisam pripremio pred vama, nego je to ću da kažem što mislim, sloboda. Jednom rečju, biti slobodan znači uživati u rock'n'rollu. Biti slobodan, ali u pravom smislu biti slobodan. Znači, nemaš granica nigde, nemaš ničega. To samo rockero možete obezbiti. To ne, samo metafora imena, ali kad ljubav izda, sve očišta nestanu, sve iskrice, sve, to je cela priča. Ona je mogla svetla, mogla biti Snežana i bi mogla biti Gorane, ja pevam neka sebi. Gorane, što da ne? Zezim se, šta ja znam. Ali, kažem, lepo je ime, prelepo ime, ali tekst je tekst je himna ljubavi. Tekst je himna ljubavi, jer svako je nekad imao tu promašenu ljubav i taj bol koji ne nestaje nikada, zato se čovjek i zaljubljuje, protiv toga ne možeš, to je sudbina, to je nešto, zato si rođen na kraju kraja. Za kraj nam je i otpjevao jedan djelić svoje pjesme. Odlazi noć, voze tramvaje, posljednju partiju, nestajem, nosi me vetar, ko zgaženu hartiju. Jednom kad noć probudite, kad ne bude važno ko pre,
priseti se barem na tren.